Gospodine Trčko, vaša nevladina organizacija Stara planina, koja se godinama upravo bori za čistotu života, ako mogu tako generalno da kažem, od danas počinje još jednu akciju. Rekao bih da je to široka društvena akcija koju ste se i vi prihvatili. Ima divan naziv Eko Alert. Dakle, sama akcija podrazumeva ne samo edukaciju naroda da ih pokreće, već rekao bih da dotiče i odgovorne ljude, organizacije, gradsku vlast i da ne nabrijam sve koga. Radi se o jednoj zaista širokoj akciji. Pa upravo ste, kao što ste rekli, Društvo za zaštitu životne sredine godinama unazad se bavi različitim ekološkim problemima, ali je kroz svoje projekte koji su bili edukativni i projekti koji su se, kroz koje smo želeli da ukažemo na neke ekološke probleme u ranijem nekom periodu, trudili smo se da pokrenemo ljude, jer zaštita životne sredine je u stvari vrlo kompleksna jedna oblast i u toj oblasti ključni igrači nisu samo institucije i ljudi koji sprovode zaštitu životne sredine. Odgovornost leži i na nama, na običnim građanima, ali da ta odgovornost sadrži isto dosta različitih komponenti. Da bi čovek bio odgovoran i da bi se ponašao u skladu sa ovim normama koje mogu da dovedu do toga da mi imamo bolju i čistiju životnu sredinu, on treba i da bude informisan. Treba da zna dosta toga što se tiče tih aspekta svog okruženja i zaštite životne sredine i njegovog mesta u toj životnoj sredini. Ovaj projekat je pre svega skoncentrisan upravo na to. Znači, bolje informisani građani treba i da bolje reaguju i da budu odgovorniji i da budu korisniji za samu životnu sredinu, a da od toga korist imamo svi zajedno kao zajednica. Ja bih rekao da je to pravi pokret koji će, nadamo se, imati odjek sa druge strane i s obzirom na mnogo toga što nam se događa u poslednje vreme, da shvatimo da je to sastavni deo naših života i da počnemo svest da menjamo u tom smislu, da čuvamo životnu sredinu jer tako čuvamo sebe. Upravo to. Znači, mi smo primetili da kada se pogleda na državnom nivou, izdvojili smo nekoliko gradova koji rade godišnji izveštaje o stanju životne sredine na teritoriji svojih gradova. Pregledali smo nekoliko takvih izveštaja, Zaječar, Pančevo, Užice, Novi Sad, Beograd. To su sve gradovi koji imaju te izveštaje na godišnjem nivou. Naravno, Beograd i Novi Sad kao veliki gradovi, kao gradske uprave koje ispod sebe imaju još veliki broj opština, te izveštaje imaju u jednom dosta kompleksnijem obliku. Pančevo, Zaječar, Užice imaju osnovne izveštaje o stanju životne sredine na teritoriji grada i takve izveštaje bismo mi voleli da imamo i u Pirotu.